dragi, pa dobrodošli u moj novi video koji ste dugo tražili i dugo čekali i evo napokon smo došle da ga snimimo. Bile smo malo prehlađene pa smo uzele pauzicu, ali sad sam tu, to je najbitnije. Da, shade is back. Uglavnom, danas snimamo, kao što vidite po naslovu, polufinale što se tiče ocjenjivanja izgleda balkanskih youtubera. To smo osmislili malo drugačije da ne bi bilo ponovno ocjenjivanje istih likova. Tu smo napisali na papiriće imena desetorice likova koji su prošli po nama, po našim kriterijima, tako je, po izboru. U prvom dijelu ste vi mogli odabrati u komentarima koga želite da prođe, odabrali ste Pavu Eleza, a u drugom krugu, u zadnjem krugu, izabrali ste Čodu, tako da ih sad imamo 12. Nasumično ćemo odabrati papiriće i svaka će komentirati izgled osobe koju izvuče i onda ćemo od izvučenih odabrati ja trojicu, ona trojicu. I to je to. Kandidat kojeg otvaramo je Matija Lazarević, Lazy. Da. Lazy je jako zgodan momak. Mislim da ću, ne znam koga ću od ovih ostalih izvuć, ali poprilično sam sigurna da ću njega izabrati za prolaz. Ne smiješ im to još otkrivat, razumiješ? Moraš biti malo spajsi. Ili neću, možda neću. Ili neću. Ajde, sad ja Mira. Dušan Petrović. Ha. Di baš ja ovako nađem nekog za koga ne znam kao što će komentirat. Dušan Petrović je onako visok, crn je, ima lijep osmijeh. Ne znam. Ja mi nisam na primjer posljedno da se izdvaja, tako da nemam pojma, idemo dalje. Koga ja izvlačim? Stefan Lazić! Izvolite! A ja izvlačim ih najbolje! Izvolite! Visok, crn, lipo piva. Šta ćemo dalje komentirati? Nećemo više komentirati. Ja ću ovako to malo... Balkan Fit, Tomica. Tomica, pa Tomica imamo reći nešto specifično, onako lipo je građenje trenera i to je sve. Ali, ima nešto što meni fali. Šalim se, nema. Tako da, pa neću to mislim reći, vidjet ćemo ću li ga odabrati ili neću, uglavnom zgodan je, ali vidjet ćemo kasnije. A, dalje. Kako me krenilo. Kako te krenilo, bo me ja ne znam kako ću ja izabrati uopće. Baka prase, pa baš me krenilo. ja odo, znači ja, kako ću ja izvuć? Nije sve ako ti dobiješ sve. Pa prase, baka prase, jako zgodan dečko. Jako zgodan dečko i... I jako zgodan dečko. Okej, idemo dalje. I Luka Dimitrov. Luka je model i Luka je lijep, znači bili bi glupi kad bi rekli da nije, baš je lijep, zgodan, simpatičan, visok je. On mi je prijatelj, nije moj tipečko. Nemoj ga baciti. Pa ne mogu, hoću ja izvuć nekog. Luka Finci, ali... Luka Finci. I sljedeće koga je izvučem je... Trm. Ja ovo ne mogu otvoriti. Potrudi se. Dino Lazarević. Dic. Ups. Znači, ja svaki povrat bi. Ako već se ne sviđa, drubim u glavu. Dic je simpatičan dečko, ali nije baš moj tip. I ne pišemo se baš dobro u ovom izboru. Idemo dalje. Kakva je igra, žao mi je. Jota Freestyle. Jota ima djevojku pa ne smijemo baš puno komentirati, šalim se. Jota je simpatičan, zgodan, trenira, odličan ima kontent na YouTube, ono što ja na primjer volim gledati. Ljepuškast je, kavalir je prema ženama i vidjet ćemo što će biti. Vidje, sve bacaš. Izlači malo. Jota! No, je Pavele! Savinjo. Naš dragi Frenić prijatelj.
Pave Eles je naš prijatelj i onda njega ne mogu baš puno komentirati, ali zgodan je, trenira i... I to je to, baci papir. Nišan je, evo ga, baci papir. Idući na redu je Niksa Zizu. Nećemo komentirati. Ovo sad ne treba baciti. Ajde dalje. I zadnji u mome izboru je Nugato. Nugić. A Nugato je cili, visok, mršav, simpatičan. Kod mala lutkica, ali da. Ali vidit ćemo šta će biti jer ja sam tu. Nugato, lutkica. I zadnji je... Čoda, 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 čoda je ekstra. Čoda je ekstra i nema stresa. Shaila, De Niro, neko. To je to. Nemam što drugo komentirati. Znači, ja sam danas izvukla Luku Dimitrova, Dusana Petrovića, Balkan Fita, Čodu, Niksu Zizua i Jotu Freestyle. A ti? Ja sam izvukla Lazy-a, Dino Lazarević, Stefan Lazić, Baka Prase, Nugato i Pave Ele. Ajde, da beri trojicu. Pa, meni nije teško. Pa, znam da te meni nije teško, ti imaš onako na bacanju. Pa, za mene prolazi Lazy. Stefan Lazić. Odobravam. Baka Prase. To su moj izbor. A? Odobravam tu trojicu, može. Kod mene prolazi Jota Freestyle, Čoda i trećeg ne mogu naći. Daj mi nekog svog, jel mogu ja prekršiti jedno malo pravilo? Jer ja ne mogu izabrat Niksu Zizua, Balkan Fita, Dušana Petrovića, Luku Dimitrova, mislim ne mogu. Zato što jednostavno ne. Sestro, mogu ja izabrati jedno od tvog? Evo izabere. Znači, godnje su ostali Nugato, Pave, Elez i Dino Lazarević Dinc. Teško je. Sviraj. Sviraj. Neke... Jeftino ti dam. Jeftino. Zabereš. I treći kod mene prolazi Nugato. Znači, finalisti su Čoda, Jota Freestyle, Nugato, Matija, Stefan Lazić i Baka Prase. I Baka Prase. Dobro. Ekipa, ako želite da neko od ovih ostalih prođe, znači da bude sedmi u finalu, obavezno pišite u komentare. Hvala što ste gledali ovaj video, lupite po lajku, subscribeajte se na moj i na njen kanal, bit će se u opisu, zapratite nas na Instagramu. I vidimo se u idućem videu. To je to, ćao!